33 učesnika ove godine uveličava 33. likovnu koloniju Kosmik Art Ljubiša Marić u Vojki, koja je svečano otvorena pred prijateljima, sugrađanima, predstavnicima lokalne samouprave. Manifestacija je od velikog kulturnog značaja, ne samo za Vojčane, već i za čitav Srem i šire. Predsednica Saveta mesne zajednice Vojka, Jelena Indžić, poželela je svima dobrodošlicu na mesto gde se rađa umetnost i nastaje magija svakog septembra, a takođe se prisutnima ispred opštine obratio zamenik predsednika Vladimir Jovanović. Nama koji smo odavno, kako se može reći, inficirani ovom klicom umetničke lepote, vreme prolazi u iščekivanju ovog druženja sa vama i uživanju dok gledamo vaše stvaralaštvo. Još više upoznavajući vas ne samo kroz vaša dela, već i svakodnevno druženje. To koliko ste i vi nama, ali i mi vama, prirasli za srce, najbolje znaju oni koji nas već prvim čestitkama za novu godinu podsjećaju da ne zaboravimo u septembru. Raduje nas da je mnogo onih koji uvek rado požele da se vrate u Vojku, a još nam je draže da se ova uzajamna dobra energija prenese i na vaša platna. Mi kao opština koja je pre svega privredno i preduzetnički nastrojena smo svesni i jasno nam je da kultura, umetnost imaju dubok trag u Sremu i uopšte Staropazovačkoj opštini. Stoga smo radi da i u narednom periodu podržimo ovu manifestaciju i sve slične manifestacije, jer nam je jasno da one su jako važne za sve buduće generacije koje dolaze. Kolonija se održava u čast nedavno preminulom velikom umetniku i prijatelju Siniši Popovu. Ove godine priznanje koje inače svake godine dodeljujemo za najpaletu umetniku koji je uradio najbolju paletu po izboru svih umetnika na ovoj koloniji, ova nagrada će nositi u buduće njegovo ime, paleta Siniše Popova. Ove godine na koloniji učestvuju umetnici iz Srbije, Makedonije, Austrije, Ukrajine, Rusije, Bosne i Hercegovine, sa Kosova i Metohije. Vojka ima nešto specifično. Čovek kad dođe u Vojku, nije to varošica, nije to, ali bi ostao. I mnogi su na prvi boravak ostali. Sa pokojnim Ljubišom Marićem sam u Belišću dao ideju, ajde da kod tebe napravimo. Pa znaš, veli, pa znam, ja ću još neke umjetnike, idemo na gitarijadu Zaječar, odlog se vraćamo tu, tu bude kolone, tako je bilo. Slikarstvo je usamljenički posao. Mi svi koji se bavimo slikanjem, uglavnom smo u svojim ateljeima ili kod kuće, već prema tome kakve uslove imamo. I usamljeni smo, sami slikamo, znate. A slikarske kolonije nam omogućavaju da se ponovo sretnemo, vidimo, da pogledamo šta ko to radi, da prodiskutujemo malo o umetnosti. I to je onda velika sreća i svi zato uvek i dolazimo, znate. A pogotovo ako su domaćini toliko ljubazni da se toliko trude kao što se trude ovde u Vojki. Jedan od najvećih kulturnih događaja za mesto, a boga mi može se reći i za šire, zato što između ostalog i svih drugih mesta, Banovci, Stara Pazova, umetnici dolaze. Tako da... Kako se ti lično ovde osjećaš? Pa kao kod kuće. U subotu 14. septembra Vojka će ugostiti glumce Irfana Mensura, Bodu Ninkovića i Vladimira Kerkeza, koji će izvesti čuveni komad Noć u kući gospodina Kolaka u 19 časova u Slobodan ulaz. 15. septembra u 17 časova je zvanično zatvaranje, a ujedno i otvaranje izložbe sa radovima nastalim na koloniji.